Javna rasprava o izmenama krivičnog zakonika je završena. Komitet pravnika za ljudska prava ocenio da je mesec dana javne rasprave malo za ovako važan dokument, a Nacionalni konvent EU traži od Ministarstva pravde da rasprava bude produžena. Iz Ministarstva pravde su odgovorili da je vreme za raspravu trajalo 10 dana duže nego što je to bilo obavezno. O izmenama krivičnog zakonika razgovaram sa Katarinom Golubović iz Jukoma. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Juče je održana poslednja javna rasprava u Beogradu, održana je u Palati pravde. Kako je to izgledalo? Na ovaj okrugli sto se svakako prijavilo veliki broj izuzetnih stručnjaka, pre svega krivičnog prava. Dakle, tu su bili i profesori, počev od Novog Sada do Niša, tu su bili predstavnici Advokatske komore Srbije, bili su naravno tu i predstavnici Vrhovnog suda koji su takođe izneli zajedničke stavove o oba nacrta. Tužilaštvo je bilo tu od osnovnih nivoa do najviših nivoa i to je jako dobro s obzirom da se imalo prilike čuti na koji način će zapravo ove predložene izmene direktno uticati na rad svih predstavnika pravosuđa, dakle od advokature, tužilaštva, suda. Svi su imali zajednički stav da su promene zaista krupne i da je neophodno zaista produžiti javnu raspravu, pre svega da bi se i sagledali svi ti argumenti koji su juče izneti. Ja moram da kažem da je samo jučerašnji dan rasprave trajao 7 sati, dakle i više. To govori o tome da je struka zaista zainteresovana da imamo kvalitetne izmene. Dakle, da, neophodne su izmene pre svega zakonika o krivičnom postupku. A što se samog krivičnog zakonika tiče, ja moram da istaknem i stav koji je iznet od strane Advokatske komore Srbije, predstavnice, a to je da je bolje ne menjati ovaj zakon nego da pretrpi ovakve izmene. Čuli smo u prilogu ocenu da je u pitanju penalni populizam i to i jeste, da kažem, na liniji argumenata koji su juče izneti. Kakve su reakcije iz Ministarstva pravde? Čuli smo da je ministarka rekla da su spremni da preciziraju jednu od odredbi koja je bila sporna, to je savjetovanje u izvršenju krivičnih dela. Da, znači na samom početku ministarka pravde je dala uvodnu reč i između ostalog se osvrnula na sve one kritike koje su iznete u javnosti i na javnim raspravama povodom konkretnog krivičnog dela i ona je, da podsjetim, već precizirala nameru za uvođenje ovog krivičnog dela, te je na ovoj javnoj raspravi tačno i konkretizovala koja će to dela biti u pitanju, da je u pitanju, dakle, savjetovanje o načinima izvršenja ubistva, terorizma, falsifikovanja isprava i novca, zatim pedofilije. Dakle, to su neka krivična dela koje je ona nabrojala. Međutim, mi i dalje nismo videli kako bi izgledao novi predlog ovog krivičnog dela, jer ostaju i dalje otvorena pitanja. Dakle, za bilo koje krivično delo da vežete, a da je to široko, šire postavljeno, recimo ubistvo, savjetovanje kako će se izvršiti određeno ubistvo. Dakle, mi dalje imamo taj otvorena vrata za masovni nadzor. Zašto? Zato što uvek se moraju gledati dva zakona, odnosno onaj koji propisuje kaznu i onaj koji propisuje način na koji će se zapravo vršiti krivično gonjenje, kako će se otkrivati krivično delo, a to je sadašnji nacrt ZKP-a. Mi u stvari ne vidimo tu vezu da će se ograničiti masovni nadzor. Dakle, da biste vršili nadzor nad nečijom komunikacijom. Ovde ne pričamo samo o nadzoru nad sadržajem koje se objavljuje na internetu, nego govorimo o svakoj mogućoj vrsti komunikacije, privatne komunikacije. Vi zaista morate da imate kontrolu suda i nadzor suda. Dakle, bilo kako, mi smo stavili inače da je ovo krivično delo neophodno brisati. Dakle, nikakva konkretizacija. Mislite da se ne može popraviti preciziranjem? Kako to? Ma može da se veže. Mi imamo slično krivično delo kada je u pitanju dečija pornografija. Dakle, pristup samom materijalu predstavlja krivično delo, svestan pristup ovom materijalu. I samo
tako kod tih konkretnih sadržaja može da se nađe opravdanje za ovakvu vrstu inkriminisanja, ali kažem, s druge strane, zaista je neophodno da mi imamo, da kažemo, sudsku kontrolu nadzora. A kako vam se čini, ministarstvo je, iz ministarstva dolazi samo namera da se to usmeno precizira, objasni, ili zaista postoji želje da se neki od ovih predloga poboljšaju ili, kao što je predlažete, izbace? Pa znate kako, mislim, sama činjenica da je, recimo, juče na javnoj raspravi zaista odgovoreno na sve argumente i kontraargumente, govori o tome da će se o tome razmotriti. Znači, postoje, da kažemo, neka politička volja koja će sigurno biti pretočena u određene odredbe, međutim, donekle će se zakoni, argumenti struke uvažiti. E sada, do koje mere, to ćemo vidjeti u narednom periodu. Međutim, ono što je zaista problem, što postoje brojni argumenti koji zahtevaju raspravu u radnoj grupi i usaglašavanje kako teksta nacrta KZ-a, tako i teksta nacrta ZKP-a. Za to je potrebno vreme. Ministarka je rekla da je ona svesna da je neophodno vreme i da je radna grupa svesna da je neophodno vreme, međutim, pozvala se na rok iz akcionog plana za sprovođenje reformske agende. Ja moram da kažem da je taj rok postavljen pre neka dva meseca, da je taj rok postavljen na inicijativu naše vlade. Zašto? Zato što je u prethodnom nacrtu koji smo mi komentarisali taj rok bio zapravo decembar 2025. ne decembar 2024. godine. Mi ćemo kao konvent svakako uputiti pismo Evropskoj komisiji za razjašnjenje ovog roka i poziv da se zaista ovaj rok produži. Vrlo često smo i, recimo, kada je u pitanju nacrt zakona o Pravosudnoj akademiji, bili u prilici da tražimo razjašnjenje direktno od Evropske komisije. Zašto? Zato što kada Ministarstvo pravde ili drugi činioci brane određene rešenja, vrlo često potežu argument to traži Evropska unija. I mi smo zaista bili u prilici da preciziramo argument Evropske unije, da pitamo da li je to zaista zvaničan stav i slično. I mi smo, recimo, kada je u pitanju Zakon o Pravosudnoj akademiji, taj odgovor i dobili i definitivno smo, da kažem, dobili odgovor da to nije zvaničan stav, ono što je bio argument istican od strane Ministarstva pravde. Tako da zaista smo u poziciji da, hajde kažemo, i da pomognemo da zaista svi ovi argumenti budu raspravljeni i dobiju pravi oblik. Da, vidite li vi ovo o čemu su govorile neke i vaše kolege, ali evo sad i Jelena Jerenđ iz Zelenog levog fronta, tu nameru ljudi iz raznih grupa ili da kažemo i Ministarstva pravde da se kroz određene izmene krivičnog zakonika obračunavaju sa političkim neistomišljenicima, da se zapravo to koristi za nekakav politički obračun. Kao što se ova odredba odmah se mogla protumačiti vezano za proteste za ekološki aktivizam, kao sad proširenje tajnosti podataka. Čuli smo, gospođa Jerenić kaže da je to upereno protiv uzbunjivača. Pa evo, konkretno za to krivično delo, da, trebalo je da se usaglasi sa zakonskim odredbama. Međutim, kao što im juče smo mogli da čujemo argumente, mi nekad nismo spremni za određena rešenja. Konkretno za ovo rešenje nismo spremni. Zašto? Zato što mi nemamo nadzorni organ koji će zapravo svaku tu tajnu i obeležavanje svake tajne da nadzire, da li je to urađeno po određenim standardima. Tako da, u sadašnjem stanju stvari mi možemo da imamo situaciju da neko obeleži i da stavi određeni stepen tajnosti za nešto što ne bi trebalo da bude tajna. I to jeste veliki problem. Dakle, dok nemamo uspostavljen kompletan sistem nadzora šta je tajna, šta nije tajna, mi ne možemo prosto da kriminalizujemo ovo delo na ovaj način. Nismo spremni ili ne želimo da budemo spremni na takav način, pa se formulišu krivične dela tako da mogu da budu široko tumačene onda kad u zavisnosti od političke situacije. Pa,
ovo nije široko tumačenje krivičnog dela, ovo je vrlo jasno krivično delo. Međutim, problem je što imamo široko tumačenje tajnosti. To je od strane oni koji bi trebalo da primenjuju taj zakon i to jeste problem. Dakle, znate šta, zloupotrebe su uvek moguće. Mi sada, sa sadašnjim stanjem stvari, imamo široko tumačenje određenih krivičnih dela. Recimo, rušenje ustavnog poretka. Jeste. Poziv na nasilno rušenje ustavnog poretka jeste definitivno široko tumačeno delo, počev od protesta Srbije protiv nasilja, dakle od juna. I zaista ne čudi to što su ekološki aktivisti prvi, hajde kažemo, podigli kritiku protiv ovog krivičnog dela. Prosto oni su na svojoj koži osetili šta to znači kada široko tumačite određeno krivično delo. Međutim, ja bih ovde zaista stavila, da kažem, pod kritiku sudsku vlast koja je potpuno pasivna kada su u pitanju ova krivična dela. Ja mogu i da razumem i da javno tužilaštvo sluša poruke javnih funkcionera kada oni definišu određena ponašanja kao pozivanje na nasilno rušenje ustavnog poretka, ali ne mogu da razumem sudiju koji će zapravo odobriti sporazum o priznanju krivičnog dela, znajući da tu nema dela i znajući da je ta osoba u pritvoru i upravo zbog toga potpisala taj sporazum. Eto, to je nešto što mora da se promeni. Da, a zašto mislite da tužilaštvo sluša ono što govore politički zvaničnici, a da je sudstvo na to imuno? Videli smo da to u raznim situacijima nije. Znate šta, na kraju cele priče stoji sud, jer sud je taj koji odlučuje o našim pravima i obavezama i to je naše ljudsko pravo da mi imamo pravo na nezavistan i nepristrasan sud. Zato kažem sud. Zato toliko ne potenciram na tužilaštvu, jer sud je taj korektiv koji bi trebao i da izbavi nekog i da ga apsolutno, da kažem, liši uopšte mogućnosti dužeg progona na bilo koji način. Dakle, sud je taj koji bi ovde morao da bude mnogo aktivniji, a tužiloštvo, naravno, takođe treba da bude samostalno. Ali ja sad govorim s obzirom na, ajde kažemo, taj neki ustavni okvir, da je tužiloštvo samostalno, a ipak sud taj koji je nezavisan. Šta će vama govoriti ukoliko Ministarstvo pravde bude insistiralo da o izmeni krivičnog zakonika da ne bude produžena rasprava, ono što ćete vi tražiti, odnosno objašnjenje od Evropske komisije, ukoliko Ministarstvo pravde insistira da se ove izmene usvoje pa što pre? Ja stvarno mislim da neće stići da odgovore na zadatak i na zaista društvene potrebe, a i potrebe celog pravosuđa u ovako kratkom roku. Ukoliko se pak to bude desilo, nama slede vrlo brzo nove izmene, a možda i sledi s jedne strane i, pa da vam kažem, jedan ozbiljan period pravne nesigurnosti i ozbiljan period u zastoju pre svega krivičnog gonjenja. Ono što je isticano i zahtevano kroz izmene ZKP-a da tužilački saradnici apsolutno ne mogu više da zastupaju pred sudom i to će svakako lišiti tužilaštvo, da kažemo, instrumenata da uopšte radi. Tako da, s jedne strane se tužilaštvo zaista sada postavlja mnogo više zadataka nego što je to bilo pre. Jer iako, verovatno ste čuli da će sud imati veću ulogu u istrazi, u smislu da će se sada donositi rešenje o sprovođenju istrage i da će kontrolu nad tim rešenjem
vršiti sud, ali je sada za sprovođenje istrage potreban viši stepen sumnje, što znači više dokaza, što znači više posla za tužilaštvo, a ako tužilaštvo nema i tužilačke saradnike i nema tužilačku policiju koju, evo, još nismo čak ni pomenuli, a to jeste, da kažemo, osnova efikasnog krivičnog gonjenja, onda se stvarno pitamo kako će i to tužilaštvo da radi. Da. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Vidjet ćemo da li će Ministarstvo pravde odgovoriti na vaše zahteve da javna rasprava o izmeni krivičnog zakonika bude produžena. Bila je ovo Katarina Golubović iz Jugova.